Ćao drugari, pomaže Bog, dragi šestaci. Danas je čas predviđen za lekciju koju obnavljamo i kao što vidite, naslov jeste onaj isti kao i prošle nedelje, evanđelisti. I prošle nedelje ste naučili ko su oni, šta su to evanđelisti, to jest šta su napisali, šta su to evanđelja. Danas ćemo naravno malo samo podsjetiti i naravno se upoznati malo detaljnije sa evanđeljima. Dakle, pisci evanđelja jesu naravno bili Hristovi učenici. I zbog toga, pošto su napisali evanđelje, koje znači jel tako blaga ili radosna vest, mi ih zovemo evanđelisti Matej, Marko, Luka i Jovan. Naravno, drugari, podsjetit ću vas da je verovatno bilo napisano i još neko evanđelje, međutim, zbog straha da li to slučajno nije baš napisao neki Hristov učenik ili zbog straha da možda u tome nešto ima što je ubačeno, a nije istina, da su eto samo ova četiri ušla u taj kanon, u to, taj, te sve knjige koje se nalaze u Svetom pismu Novog Zaveta. Dakle, prva četiri spisa ili prve četiri knjige Svetog pisma Novog Zaveta jesu evanđelja koje su napisali, kao što rekoh, sveti apostoli Matej, Marko, Luka i Jovan. Eto, Jovan koji je ljubio ili najviše voleo Hrista, se nalazi u ovoj pozadini iza mene. Dakle, evanđelisti. Evanđelja su, drugari, kao što znate i to ste spomenuli prošli čas, dakle, istine koje se tiču Hristovog boravka ovde na zemlji, njegove misije, onoga zbog čega on došao, od njegovog rođenja pa do njegovog stradanja na krstu, vaskrsenja i vaznesenja na nebu. I naravno, sve ono što je Hristos učinio. Kad kažem sve, ne mislim bukvalno sve, jer same i evanđelisti kažu da ono što su zapisali, kada su zapisali sve ono što su videli i čuli od Hrista, ne bi moglo da stane u sve knjige ovog sveta. Dakle, Hristos ništa, ali bukvalno ništa nije izgovorio čisto radi reda ili onako bez veze kao što mi to danas radimo. Svaka njegova rečenica je bila pouka za nas, za apostole naravno, njegove učenike i za narod onog vremena, ali samim tim i za nas. Sve što je govorio, sve što je mislio, govorio, činio, uradio je imalo poentu, ne samo za ljude onog vremena koji su tada živeli, već i za nas danas. Zato je, drugari, itekako važno da Sveto pismo, a na prvo mesto evanđelja, čitamo. Ne da čitamo kao što čitamo neke druge knjige, već da ih čitamo svakodnevno. Dakle, da se trudimo da ono što pročitamo nekako i usvojimo. Znam i verujem da je to itekako teško, jer nekada zaista deluje neke Hristove reči kako sada to mi da ispunimo, ostvarimo, ali to ne znači da treba da odustanemo, već da zaista se trudimo da evanđelja čitamo i nekako će to polako da se slaže u našem srcu i samim tim tako ćemo početi verovatno i da živimo i da delamo. Zato je zaista važno da evanđelje bude sastavni deo našeg nekog dnevnog rituala. Dakle, kao što idemo ujutru u toalet, da operemo zube, da se umijemo, da se sredimo za školu, tako bi isto trebalo da bude i čitanje evanđelja. Molim vas da počnete da praktikujete to, imate dovoljno godina, dakle dovoljno je po jedna glava, znate da su evanđelja podeljena na glavi i na stihove, dovoljno je da se toku dana pročita jedna glava iz bilo kog evanđelja, sutradan sledeća, treća, četvrta, peta i tako redom, pa kad se završi da se ponovo vratimo nazad, jer kažem vam, ići ćemo na itekako poučne stvari koje se tiču današnjeg našeg života. Naravno, ne samo da se upoznamo sa nekim događajima iz Hristovog života, već sa onim raznim divnim pričama i poukama koje Hristos ostavio. Ja sam za danas odlučio, pošto kao što sam rekao, čas obnavljanja, da vam pročitam po jedan kratak odlomak iz svakog evanđelja od ova četiri. Naravno, neću vas mnogo daviti, dakle, kratko. Naravno da sam mogao da ponesem mobilni telefon i da iskoristim mobilni telefon i da nađem online Sveto pismo i da pročitam iz telefona. Možete i tako da čitate Sveto pismo, ali ja sam za danas namjerno poneo ovo neko malo, kako mi to kažemo, džepno izdanje Svetog pisma i iz njega ću vam pročitati baš onim redom kako se i nalazi u samom Svetom pismu. Dakle, kratak odlomak iz Matejevog evanđelja, Markovog, Svetog apostola Marka, Svetog Luke i Jovana. Dakle, ono što je meni bilo interesantno, ali verujte da je sve itekako interesantno i da je sve u Svetom pismu itekako korisno, drugari, i zato vas molim da redovno čitate, jer, kao što rekoh, možete samo da imate koristi i ništa drugo. Kao što rekoh,
evanđelje svetog apostola Mateja. Evo, otvorio sam 11. glavu, 27. stih, gde apostol Matej govori sledeće, to jest zapisao je ono što je Hristos govorio. Kaže Hristos, sve je meni predao Otac moj i niko ne zna Sina do Otac, niti Oca ko zna do Sin, iako Sin hoće kome otkriti. Hodite k meni, svi koji ste umorni i natovareni, ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren srcem i naći ćete pokoj dušama svojim, jer jaram je moj blag i breme je moje lako. Da li je potrebno da ovo nešto tumačim? Naravno da ne. Dakle, Hristos nas poziva da idemo za njim i da je taj njegov jaram, taj teret u stvari najblaži i najlakši mogući, jer je on sam po prirodi takav. Evanđelje svetog apostola Marka, 12. glava, gde ću vam pročitati stih koji govori, izvinjam se, 11. glava, kaže, zato vam kažem, sve što tražite u svojoj molitvi, verujte da ćete primiti i bit će vam. I kada stojite na molitvi, praštajte ako šta imate protiv nekoga, da i Otac vaš koji je na nebesima oprosti vama sagrešenja vaša. Vrlo kratka i jednostavna, drugari, pouka da mi smo pozvani da opraštamo jedni drugima. Zaista izgovoreno pre 2000 godina, a zaista važeće i do dana današnjeg i važeće za uvek. Drugari, nema ljubavi i nema odnosa ako ne praštamo jedni drugima. Evanđelje svetog apostola Luke, pročitat ćemo odlomak iz, evo, sad sam već slučajno otvorio, tako da ćemo pročitati odlomak. Dakle, u 18. glavi priča, čuvena priča o mitaru i fariseju. Dva čoveka uđoš u hram da se mole Bogu. Jedan farisej, a drugi carinik. Farisej stade i moljaše se u sebi ovako. Bože, hvala ti što nisam kao ostali ljudi, grabljivci, nepravednici, preljubnici ili kao ovaj carinik. Postim dva put u sedmici, dajem desetak od svega što steknem. A carinik izdaleka stajaše i nehtede ni oči izdugnuti nebu, nego se bijaše u prsa svoja govoreći, Bože, milosti budi meni grešnom. Kaže vam, ovaj otide opravdan domu svome, a ne onaj. Jer svaki koji sebe uzvisuje, ponizit će se, a koji sebe ponizuje, uzvisit će se. Takođe, vrlo kratka, drugari, pouka i preporuka kako mi ljudi treba da se ophodimo jedni prema drugima. I za kraj, moram priznati, moja omiljena glava koju zaista se trudim da često čitam, jeste odlomak i glava iz Jovanovog evanđelja, dakle, evanđelje koje je napisao sveti apostol Jovan, 6. glava, pa evo sad cela 6. glava onako dugačka, ali evo izdvojit ću par nekih stihova koji se naravno tiču nečega što je najvažnije, to je liturgija i pričešće i naše sjedinjenje sa Hristom. Pa Hristos kaže, niko ne može doći meni ako ga ne privuče Otac koji me je poslao. I ja ću ga vaskrsnuti u poslednji dan. Zaista, zaista vam kažem, koji veruje u mene ima život večni. Ja sam hleb života. Ovo je hleb koji silazi sa neba, da koji od njega jede nikada ne umre. Ja sam hleb živi koji siđe sa neba. Ako ko jede od ovoga hleba, živeće zauvek. I hleb koji ću ja dati, telo je moje, koje ću ja dati za život sveta. Dakle, drugari, evo, zaista bez neke velike pripreme, četiri mesta koja sam onako nasumice otvorio, pored naravno ovog, kao što sam spomenuo, omiljenog odlomka iz Jovanovog evanđelja, pokazuje da zaista i te kako je važno čitati Sveto pismo evanđelja i da i te kako ona imaju šta da nam poruče i da Hristos koji je to sve govorio, radio, nam daje pouku preko evanđelja koje su napisali apostoli. Još jednom vas podsjećam da možete da čitate nasumično i evanđelje od Luke prvo, pa onda zatim od Mateja, pa od Jovana. Nije važno koju ćete glavu uzeti, naravno krenite od početka, ali važno je samo da čitamo i da čitamo. I kao što rekoh, vidjet ćete posle nekog vremena kako te reči se urezuju u naše srce i kako se svi mi menjamo čitajući Sveto pismo. Naravno, čitajući Sveto pismo dopuštamo da blagodat, energija Svetog Duha bude u nama. Pozdravljam vas i još jednom vas molim da
svi zajedno čitamo Sveto pismo, da čitamo Evanđelja. Hvala, pozdravljam vas i želim vam prijatan i najlepši dan. Ćao!